Evo, cveklica se lepo kuva. Jedno 15-20 minuta. Dovoljno. I onda ćemo je izrezati, začiniti, poređati u teglice. I eto nama zimnice. Dovoljno to s jedne strane, zatvori se. Živeli, nek ti je sa srećom. Đuka, hvala ti puno. Šteta je što nisi ovdje da probamo, da? Da će Bog, pa ćete biti i zajedno. Ovo gori. Gori, gori. A u rerni cvrče bundeve, našom rukom gajene. Što mirišu.